Gde i kako bih mogao da nabavim pšenicu, ječam, raž, hjeldu i ostale žitarice, a da znam da sigurno nisu prskane? Jedem ih sirove po miroljubovom receptu od pre 7 godina. Da li je dobro jesti sirove žitarice ako su prskane? Dok nemaš prijatelju svoje žitarice koje ti proizvodiš, ne može niko ništa ti garantuje. Tako da tu priču da li su prskane ili nisu prskane, tu priču batali. Kad budeš imao svoju proizvodnju, onda ti filozofiraj da li su prskane ili nisu prskane. Znači, to je što se toga tiče, možda ih jedeš sirove, tako što ćeš ih nabubriš. To ti je to.